Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip na mog kanala. Evo nas u novoj samp epizodi na Skill Areni. Evo nas u serijalu Život na Skill Areni. Znači evo, u drugoj smo epizodi. Kao što vidite, level sam 5. I idemo sad da radimo posao. Da zaradimo za level, što bi se reklo. Za neki auto, neku kuću. I idemo da radimo posao farmera, koji je po meni najbolji posao i najbrže se zarade pare. Znači za minut možete da uzmete 5000 dolara. Kao da radite vršenje. Znači, ja sam tu već malo radio posao. Evo imam 50k. Znači, idete ovo. Po vama vam je ovo da se zaposlite. Ima tu. I onda idete oprema. I uđete u kombajn. I kucate vršenje. I onda idete ovamo po markerima. Znači za manje od minuta zaradite 5000. Nešto su rekli da će da se povećaju plate na ovaj update što je bio sada, ali nisu nešto povećali. Znači idete od markera do markera i to se brzo završi. I imate kao onaj bonus, povećava se za svaku turu odrađenu, poveća za 3 dolara. I tu može dobro se zaraditi samo kad se skupi na taj bonus. Dobro. Znači skupite, uradite ne znam ja koliko ture. I to, znači evo ovo je predzadnji marker ovamo sad. I završava se. Ja ovdje vratim u Reapers kao i tamo se uzima plate sad. Otiđite po zaradu. Tamo kod jednog kombajna uzima se zarada. Neki kažu da je najbolji grobar posao, ali evo već bonus 15, sve sam već radio. Grobar jeste dobar posao, ali šta znam, nema nekad vozila. Da se na ovaj brzo zarade pare. Znači u sljedećem klipu ću da zaradim pare, da kupimo neko vozilo, da uzmemo neku savanu ili da uzmemo admirala. Ne znam ni ja. Da vidim koliko mogu pare da skupim, pa ćemo to vozilo da uzmemo. Neće ovaj, prođem jako nećeš ti rođe. Znači evo, drugu turu još malo završavamo. Mnogo se brzo zarađuje. Znači kad dođemo do 10. level idemo da polako buđimo skill na Deagle i na M4 i vidjet ću na sve da nabuđujem, samo ne znam kako da nabavim Uzi i TEC 9, ali uglavnom ću na većinu da nabuđim. U streljanu se sad dobija 15 skilla za 51 pucanu metu, tako da i nije loše. Prvi put kad su ubacili bilo je 5, pa su onda povećali na 10 i sad su opet povećali na 15. To povećavaju vjerojatno da bi smanjili DM na serveru, DM na civilima. I to. Evo već treća tura i tu ću ja da završim klip. Vidjet ćemo šta sve možemo da snimimo tu. Pa ćemo u neku organizaciju, vjerojatno ću da idemo u TEC prvo, jer u TEC bio sam u sve organizacije osim TEC, TBB, dobro, Hitman da ne računam, nije DM organizacija, TEC, TBB i LCF. Nikad nisam bio u te organizacije. Pa ću da odem prvo u TEC, da našverca malo i onda odem u neku drugu organizaciju. Trenutno 590 igrača, znači skoro 600. Sad malo ovaj prenos. Evo već bonus je 21. Neću više da radim, ovdje ću da završim klip.
Ako vam se svidao, ostavite like, share, subscribe, neki kreativan komentar, pišite šta bi sve mogao da snimim ovdje na Skill Areni. Veliki pozdrav sve vas.